Dobro večer i dobrodošli. Počinje još jedno petkazanje ovdje na našem YouTube kanalu. Borino petkazanje. Odavno smo prerasli onu varijantu da brojimo na prste obe ruke, može i olovka da pomogne koliko puta se vidimo ovako petkom, premijerno od 9, odnosno 21 uveče. Večeras se vidimo 49. put, uskoro će i puna godina kako se družimo ovdje. I hvala vam što ste večeras ukazali povjerenje upravo našoj emisiji Petkazanje ovdje na našem YouTube kanalu. Četiri priče večeras vas očekuju. Prva je iz dva dela, a pričat će nam ovaj uspomena na majstora, na kovača, Todora Kotarca iz Slankamena. I Čika Todor i ja smo bili mlađi 20 godina kad smo ovo snimili, pa da se vratimo u tih 20 godina pre, da nam majstor Todor ispriča svoju životnu priču, nekoliko anegdota, nekoliko svojih doživljaja i da se podsjetimo od tog dana kad smo bili kod njih u pizzeriji u Slankamenu da upoznamo ovog čovjeka. A onim sam eto te ravnike, to sam ja ostavio da navarim jednom, ali su bili već uzani jako, pa sam ostavio, to je meni njen sin navarivo ravnike. A ja, on umro, nek Pera Kotarac isto, to je moj dalji brat od strica. Onda su tu mećali, i sad to meću još uvek, da izvira sad na mrtvaca, na stomak, da ne krene. A oni kažu, to da imaš, što idem, ja donesem ta dva ravnika i metem. Ali ja nisam stigo, kad je popa došao da opeva, oni su već sanduk zatvorili i ja nisam stigo, odno Pera ravnike u grobi. Odno. A ja kažem, mojim, to je njima sad pričam, desi. A ja kažem mojim sinu, Žika, mojim sine, ti ćeš meni met na konju sanduk. I metim i čekić i jednu kosu. Možda tamo nema ni kosa, ni nakovlje, pa ću ja tamo nima vikendaživo otkivati, tako se snađem gore na nebu. Biće. I bicikl da mi rasklopite da metite u raku. Neću u kosturnicu da pravim, baš u raku metite. Ej, kaže tata, ćuti, ne boj se. Sad neki dan ja gledim, to sam kaz doktorki ovo iz banje. Reku, vidiš, doktorka Mirjana, ona je imala 3 godine kad sam ja bio u bolnici pre 40 godina dole, kad sam pao ovu ruku, kad sam u gruo stavana, kad sam pao. I ocina žena? U bolnici, direktor Jocina, bolnici. Jocina žena? Jocina, je, znaš je Jocu? Kako ne znam. Eto, i Miru znaš. I Miru znam, jako dobro. A ona meni, kažem ja njoj, rekao, Miro, eto, vidiš kako to ide. Kaže, šta sam sa te da ti kažem, sad sam zaboravio. Da ste vi njoj kazali kako to ide? Doktorka Miro, taka i taka stvar. Sad sam nešto da sam, to je interesantno. Ne mogu da setim sad. Šta sam te da ti kažem? Dobro, nije važno. Nešto ste bolovali pa na tu temu. Da ste išli kod Mire u bolnicu u Slankamenu. Boga ti što. Aj, svetit ćete se. Nego... Za sahranu neku. Da ne mogu da se... Todore, da vas pitam ja. Ne mogu da se setim. Jel vama, čega vam je više žao? Čega? Da. Pa sad da ti kažem, žao mi je što sam tako brzo ostario. Pa mi pevaju onu pesmu uvek, gdje god sam, godine stanite. Ali nestaju, idu. Pa sam kazao, da Mirjani sam ovo kazao. Vidiš Mirjani, ovdje piše 2005. Kad ovu nulu izbaciš do petice, onda će biti 2015. Onda ćete doći da me saranite. Kažu, pa kako ti mi zaživi? Pa do 2015. Ima moje kandilo, je puno gore još na nebu tamo. Tamo ima kandilo, svaki svoje. Nemojte me prevariti sad. Da. Jesmo se dogovorili? 2015. godine dođi da me snimiš ponovo. Javite mi. Ako mogu da se javim, ako prevodim, ja ću ti javiti i odavde. Imam ja vezu i tamo. Ima? Imam. To je Sveti Petar kaže tako. Svaki ima svoje kandilo. A cigan došao gore, kaže, jel Petra, mogu li ja vidjeti moje kandilo? Kaže, možeš. Pa kaže, tamo je pod kraj. Oni otišli kad su tamo, a cigano, znaš kad kandilo se gaša, ono pršti.
Kaže, ja u Sveti Petre, pa ja dok ne stignem dole, ja ću umret. A vidi, ovaj punu imao daspi kod mene, malo kaže. E, kaže, to ja ne smijem, ću dobiti izbacivanje iz raja. Fraj. Fraj. Eto, tako ti je moj vek prošao, moj borivo je. Sad imam moje praunučad, s njima uživam jednu najmanju. Ta samo viče deda i samo moj štap vuče. Sad sam od starog kišobrana napravio jedan joj mali. Ona vuče taj štap. Sa mnom najmilija mi je ta mala. Ta ne zna da uvredi još. Ovi već svi stari zna da uvredi. Hoće da... U Švajcarskoj sam bio 17 puta kod brata. Po nedelju dve dana. Obišao sam i Ženevu, i Bern, i Lucernu, i Pariz me vodi u Francusku, sam išao i... Tadi nisam bio s njim. A on je obišao svet, samo nije u Kini bio. Šta vam brat radi tamo? Kostimograf je on, u pozorištu radio. Da. Sad ni manje ni više ima platu koja za godin dana. A kakve su glumice tamo kod njega? Ima. Nema, nije se ženio nikada da vidiš koliko je ovak debela knjiga. Sve prijateljice neke. I nema auta, nije nikad kupo. Naga Steva. Nije. Znači, da Todore, sve dok je bicikl u dvorištu, da ne brinem? He, bio je bicikl u dvorištu, bio je bicikl i meni bio pomoć velika. Znaš šta sam doživio jedan s biciklom? Obesili mi ga nadud. Išao sam, to Steva zna pa sve, išao sam kod jedne tu šokice i oto uveče i sad vraćam se naravno oko ponoći natrag. Sam izišao bicikla, nema u Avli. Ej bo, kako si bez bicikla sad, kuću staću, ne smijem iz bicikla kući. A ja izjem na ulicu pa... Pogledam u mjesec, ej, rekao, mjeseče, jebem ti mjesečinu. Kad ja pogledam, a boga, moj bicikl u rašljama. Ajde, rekao, podleži da merdevine lopov, da spopnem nadut, pa da ga skinem i da begam kuć. Sad sam ti bio i više ne dolazim. Više ti neće dođi. To je, nije priča, to je živa istina. To. I sad me pitaju, čak onda spričali ovim izbeglicama, kaže... Kaže, deda, di ti je bicikl bio? Pa rekao, di će mi biti u šupi? A na dudu? Pa kad sam bio u bolnici, u banji pre 40 godina, onda sam bio mlad. A bila jedna iz Mitrovice, neka Gina, s nama u bolnici isto. I onda smo se nas dvoje upoznali i tako malo smo se zavoljeli. Pa odemo gore u Bagremar. Kod, to je groblje gore kod nas, ako si išao, ali nisi tu da išao nikad dole. I gledam da vidi Banat, pokazujem, ono je tamo Titel, vidi se čak ona Zrenjaninska šećerana i kad je lepo vreme. I naiđe jedna bolničarka, ta je i sad živa. Kaže, šta vas dvoje tu raditi? Šta ćemo raditi, ništa, do ovog Ginu da vidi, hoće da vidi Čenta se vidi, Kničanin, Perlez, Orlovat, kad je vreme lepo. Reku, radimo šumsku terapiju. A, šumsku terapiju vi radite? E, kaže, ja ću kaži tebe doktor. Svašta sam radio, moj Bor. Svašta. Da vam žao nečeg što niste uradili? Nije. Ništa mi nije žao, sve mi je po volji, hvala Bogu. Imam dece dosta, imam i novaca, imam dobru šparkasu, brat je tu kad treba, on ispuni koliko treba, tako. Kupio mi je drva, kupio je ugalj, još letos drva je kupio u maju. I tako da. Neće sad dojde Uskrsa. Svakog ponedeljka on mene zove. Sad je na Himalajima, da li su Himalaji? Ne, gde su? Pa to je na granici tamo gdje je toplo, sad 30 stepeni. Kupa se tamo. Poslao sliku. Moram Keni pokazati. Sliku poslu. Poplu, on i ta njegova prijateljica soči tamo. Čekajte, na Havaje ili na Himalaje? Na Havajeva, di je to toplo sad? Keno, di je, jesam ja dobro kažem? Havaji, jel? Da, je tamo.
Tamo nema selo, to su sve hoteli tamo. Sam hotel. A oni su u jednom hotelu koji je na samoj obali. Možda pljuje da izvidaš u njegu more. Neće možda pljuvati. Pa sad, lako je njemu. Karla moja mati pokojna. Todore, ti se rodio da cela veka radiš i da patit ćeš se cela veka. A Slavko, on je malo tiši, on će proći i živit će gospodski. Pogodila je. Eti, tako to ide. Ko ima sreće, ima i pamet. Pa sad nisam ni ja nesretan, hvala Bogu. Imam svega. A pametan ste za dvojicu? Da. Samo nikad se nismo Boro posvađali. Nikad. Ružne reči. Napako. Kak jedan drugo da se mi kaže. Ne. I on ovdje dođe, ali on sad ne voli da dođe. Kad nema nikog ovdje, ima samo tu pa sad pozna, na primjer, tako pojedine ovdje i našu rodbinu. Inače, ove izbjegli su došli, on to ne pozna nikog. I onda šta će tu kaže? Nema. Ima tu još jednu frajru, neku Popoviću Miru, s ovom bebom se, tako reći, zamerio. Ta što ti kažem, ima 95 godina. I onda, staću, neću, nemam koga. U Starim Slankamenu je tamo bilo dve Mrkšiće neke od Mire, tetke. S otima je bio dobar u Starim Slankamenu, te su pomrle i onda ne interesuje ga Slankamenu. Doću kući, kaže, ili u pepelu u Dunslaši, ili u zalivenim sanduku, da me sarane pored mame. I gotovo. Eti. Pre nedelju dana, kad smo se 48. put družili ovako petkom uveče od 9 sati u premijeri petkazanja na našem YouTube kanalu, pitali smo vas za onaj stari izraz šta znači pomada, pa ste vi odgovarali ovdje ispod slike i komentarisali. A desi se i da se javite na sve što može da stigne do nas, ali verujte, ne mogu da vas pokupim kad se tako raštrkate. Ajde ovdje ispod slike ostavite komentar. Bilo i na Viberu i na Messengeru i gdje sve nije bilo, ispod vrata, ispod praga, tamo gdje stoji ključ, ispod otiračama. Na 100 mjesta sam vas nalazio sa lepim komentarima, ali uzet ćemo samo ove koji se nalaze ovdje ispod slike, ovako na našem YouTube kanalu. Pitanje za danas. Znate li šta je to titinka? Titinka. Ako znate šta je titinka, pa napišite upravo ovdje. Pa ćemo i vama možda da pošaljemo ovu knjigu Šarom sredom, Dvared, kao mali znak priznanja za ovo što volite i što učestvujete u našoj priči, u petkazanju, u ovoj našoj nagradnoj igri. Ostajemo sa Todorom Kotarcem u Slankamenu da čujete nastavak njegove priče i da sačuvamo ovu uspomenu na njega. Je li bio kad god neko jači od vas? Pa bilo je. Bilo je jači. Mislim, u zanatu misliš? Pa bilo je, ali kad sam ja došao za pravog majstra, onda sam ja mislim da sam, ne da se falim, ali bio sam čuven. Samo se vi falite? Da. Ali ima danas neko stariji od vas? Radojčić i Oja i Vukašinović, Milan Brica. Taj je Brica već 70... Pa 75 godina Brica i još šiša i brija. Bio on u novinama ovdje sremski, mislim. Onda sam ja. Od stara sedioca. Ima ovi izbjeglice. Pa nema ni jedan. Šolaja je 20. Taj od mene stariji. Ne znam ima li još koji deda. Ima baba. Ja babe ne računam, ja sam računam muške. Jel vam krene ruka još? Pa krene, ja bi sad mogao ovako, da još kujem. O, sad sam neki dan otkao jednim kost, onim Vasi nekim tamo, on je bolničar. Pa to sam probao i ide. Jer kad sam pao oder ovu nogu, on mi je prvio. A ja mu kažem, donesti ja to tebi. Pa, nemoj, nemoj mani, kad si naišao, kaže, tata, šta to radi, sam sakriću ti čekić, kaže. I taj. A ja ne mogu da izdržim, moram nešto da radim. Možete li meni da objasnite kako ja sam da otkujem kose? Ja tako, lepo. Uzmeš je i čekić i nameteš na babicu. Na babicu. Babica. Ima švabska, ima srpska. A kakva je razlika? Ona srpska je
ovako kutija, tako malo kraća, okrugla, a švapska je ovako užena i gore je polukrugla. Onda meteš tu kostu i lupaš onim širokom stranom čekića. A na ovu srpsku tu kucaš sa onim uzanim, sa šmol, ja znam švapski. To se zove šmol, ona uzana. E tako, možeš sam. Dobro oko i ne smeti nikad ležati na tim, nek mora uvijek biti za konjsku dlaku malo višlja, jer ako je položiš, onda je savijaš i odbije se rez gore. A ako je držiš malo u vazduhu, onda ostane i dalje ravna. Probat ću. Mora biti ko žilet. Probat ću i da nabrusim. Po brusom, da. Samo ne smeš ni brusiti ovako. Nek moraš uvijek ići uz onaj prut, skroz, a s dojne strane ravno i zadnji put ovdje. A ako hoćeš nekom da se osvetiš kad mu otkuješ kosu, onda kad je otkuješ, onda provuci češalj bela luka skroz nju i ne može kozdom Bog ujak. Samo klizi oko trave. Ozbiljno. I to sam radio. Već umem. Da. Već sam učinio. I mi je platio, pa posle drugi put nije dva put platio. Kad treći put došao, ja mu tako namazao kost. Kad je rekao, šta si ti radio? Da mi platiš one dve, pa će ti kazati. A hoćeš ti mi odati tajnu posle, šta treba da uradim ako mi platim? Opereš je posle. Samo tako? Pa da opereš posle. A gde ste švapski naučili? Pa, ja sam počeo ovde 36. godine kod mog komši da budem šegrst. Pa onda mati ko mati nije mogla da vidi kad budem bijanja, pobegnem kući, oma, kućen uz kuću. Onda ona kaže to majstoru, nemoj, kaže. A što ste bili bijani od majstora? Pa iz gore gvožđe uvati, ono, meo i duo, ja sam malo zablezeknem, negdje gledam nešto, ono što ne treba. Iz gore gvožđe, on me išao, pa ja zagrebem kući. Evo onda mati dovede kući, tako da sam prekinuo, 8 mjeseci sam bio kod njega. E onda, šta dođe jedan švaba iz Knićana na pijace da kupi kod nas slankaven prasica. I moj otac je bio tada policaj i tako s njim upoznao. Taj majstor koji sam ja bio kod njega šegrt, znao je srpske, majstorica nije. I kaže, da li ima tu neki dečko da bi teo da bude kovač? Kaže, imam ja sina. I on dođe kući, moj tata, i pita mene, ja oma s njim otišu u Knićan. I on me uzme, nisu oma pravili ugovor, kad sam ja počeo raditi, on vidi, ja radim, već pravim one čivije za kola i pokijom ravnike, pa to je kalfa, nije šegrst. I uzme me na 2 godine samo. Onda sam bio za 38. godine kod njega. 38. godine polažem za kalfu, to sam ti pokazao ovo. Gdje da vidim šta imate? To sam 38. godine napravio za ispit da budem kvalifikovan radnik. Koliko ste onda imali godina? Pa eto koliko sam imao. Koje ste godine? Po 14 sam otišao godina. A, da, koliko sam imao? 38. pa od 21. 15. godina. 2 godine bio šegrti, već 16-17 godina kad sam bio kalfa. I ovo ste napravili ručno? To sam napravio ručno, bez brusilice, bez bušilice, bez iče, rukama samo. Danas to možda mladima izgleda kao neka japanska sprava. Pa to je za lupanje, ora je i za lupanje, to je imao tako švabu, onda sam ja to vidio kod njega, on kaže napravi to, to je dosta. A u Zrenjaninu sam polago za kalfu, za kvalifikovan radnika. Nekadašnji Zrenjanin, sad onda Petrovgrad, pa Veliki Bečkerek, da. Ali bio je Petrograd kad sam ja polao. Pamtite ono će upriju što kako ne pamtio preko BG-a? Kako ne pamtio? Pamtim sve. I tako da sam onda položio i došao i radio kod njega godin dana. A imao sam strica koji je bio probni pilot u Ikarusu nekadašnjim kad se pravili avioni tamo novi IK-2, IK-3. A on kaže, teško je to za njega, ja ću njega da odvedem tamo kod mene, da se on prekvalifikuje, da bude nešto lakše za njega, da bude tamo strugar ili tako nešto, ja znam. To je meni tamo smrdilo, ni špiritus i farbe, ja pobegnem i dođem kući. A oca sam imao ala džandar. Kaže, spremi mu malo, onda se išlo u frend, ne znate vi šta je frend, ideš tražiš posla.
spremi mu i u frent, nema leba kod kuće. I ja krenem i dođem do Inđije. I zaposlim se opet kod Švabe. Tu sam radio do rata. Onda sam ja ušao u taj neki zvani skoj. Pa sam bio kurir neki, nosio sam poštu za Surduk i donosio odande novi, nisam znao ni šta nosim. Idem na koli, to se zakuje dole za patos sa dva eksera i ideš i nosiš u Surduk, ne znaš li šta dođeš tamo, oni to skinu, metu drugo i nosiš natrag ovamo drugo. Tako da sam ja 48. godine položio majstorski ispit i onda sam držao dva kalfe i dva šegrta, imao sam posla preko glave. Čuo sam da ste bili baš delija. Pa bio sam, bio sam. Šta sam bio, da sam bio, prošlo je. Molim? Delija Ipo, zna bi Isa, eto. E onda sam počeo u zadrugu 60. godine i radio do 78. I dođe neki Nikola Novaković i Sasa i kaže, deda, pa ti možeš ići u penziju ako se samo zaposliš još 2 godine. A ja sam se zaposlio, pa sam radio još od 60. do 70. to je 18. i tamo sam imao moji kalfenski godina, koliko? Preko 30. Tako da sam očeo u penziju. E, kad sam očeo u penziju, onda sam kod kuće tako malo radio. Te oni Mašov, Motiku, vikendaši dođu, daj deda ovo. Imao sam njenog sina, odem tako, on mi nešto zavari, ja njemu nešto uradim, on meni nešto i uvijek sam se snalazio. Do 95. godine sam ja od 78. radio tako divlje. Nekaš tuđe, šta ima da me tuže, nek me tuže. Penzija mala, moram zaraditi još malo da živim, moram malo zaraditi novac da imam za kafu i tako da. I tako sam 2. februara pao na sred Davlije i ugruvao se. Polomim ruku, ovu ugruvam, kuk, sad imam plastični ruka, kada se mu neće moći se ni češljati, sad se ja i umivam i češljam s njom i sve, brijam se sam, hvala Bogu i sve. Eto, preživio sam, u Novom Sadu sam bio 2,5 mjeseca. A otpisali vas lekari? Molim? Lekari vas otpisali? Pa, otpisali su me i oni i moj brat kad je bio, kad je došao, kaže, nema, gotov je. Ali eto, ja se nisam dao. 5. dan sam ja ušao sa kukom sam. Kad me sestra vidjela, kaže, šta ste vi ustali iz kreveta? Posle su teli da me vezivaju, nemojte me vezivati, ne mogu ja da ležim stalo. I ću stalo ležati na leđima, poludio. I ja ustanem, posle su im dal neka kolica, ona, ram neki točkovi, pa sam guro to kroz onaj hodnik tamo i tako sam. E, ali od ležanja sam dobio na plućima. E, onda su me otpisali bili. Jer kada su ovako, kaže, čovjek kad dobije na plućima od 70 godina, to je rizik. Tako da sam izgubio 15 do 17 kilo. Sad sam, kako sam došao kući iz bolnice u julu, 4 kilo dobio. Ali se ranim dobro, jedem sve. Sve jedem, što god pred mene iznesu, skidaju kožure, spiletine, to ja pojedem, sve. Bacaju, nemojte bacati, bogati, to dajte vam pred, on sam prededu. Pijem sad pomalo i vina, rakije su kadi što manje, ali možete ujutru i uveče po jednu. Reku naprstak, ali nemojte kaži da traži prva, drugu, druga, treću. Jednu popijte i dosta. I sad ovo pijem što sad pijem s tobom viš. Aj, kad smo tako živio. Aj, živio. I tako da sam ja viš došao kući i sad s mojom babom se mučim. Jedino je što ne mogu da obujem čarape, ne mogu da se sagnem, baba me obuva. A možemo sad, i na bosu nogu, šta sad? Sad kaže, viš šta sad spao da te ja obuvam, jel? E pa sad. A ljubomorna baba? Pa nije ni bila tako baš. Mogla, imala je razlog, ali nije bila ljubomorna. Ona je kazala, kad je tako neka kaže, vidiš, kaže, znaš ti da on ide sa ovom? Pa kaže, neka ga nek ide. Što niste vi takog izabrali, šta ja mogu kaže? Jedna dođe jedan put kod mene kući, i ne kući, u radnju kod mene do na Ravniku, Bojagi, da govorimo gdje ćemo se naći. A moja žena naišla, ide kod njeni tamo u drugu ulicu. A šta si tu?
Kaže, pa šta ti hoće, ja sam donao Ravnih. Da, donao si Ravnih, ti misli, ja ne znam, sram te bilo. Srnula si na mog čoveka, nisam ja na njega nasrnuo, on je na mene. Kaže, šta hoćeš, on hoće da živi sa mojim, ja neću da idem. Hoće da ide, da se ocelim u Zagreb, da živi sa mnom. E, majku ti jebe. Onda sam, amen, prekrstio sam s njom i gotovo. E, tako je to bilo. Mogla se rastati ili tako, ali nije. Da ti se rastati, živila je kod mene ko bubreg u loju. I nije bila za seljaka, bila je uvijek slabaška, jadna. Sad nema je 49 kila. Dobro, dobro imaš to, pa toliko je Bog dao. Ne znam šta se u međuvremenu izdešavalo i gde je sad Čika Todor, Deda Todor, ali ostade ova naša uspomena na njega i ova priča od pre 20 godina kad smo se sreli na njegovo insistiranje u Slankamenu. Ulepšano vam je dan i ulepšao, verovatno i vama ulepšao večer ovom svojom pričom, tako da je to nešto što će se pamtiti i kakav i posle svih nas. Vodimo vas sada na jednu neobičnu farmu. Verujem da nikad niste bili na farmi Činčila. Pa evo da vas povedemo, uvijek postoji prvi put. Pa ima svih uzrasta, znači od životinja koje služe za priplod, rasplod, prodaju. Za kućne ljubimce imamo, znači, malo ređe životinja koje teže kod nas našim područjima naći. To su beli, violet i crni, znači standard sivi, to je većina odgajivača ima, a ovo je malo specifično po tome što se teže uzgajaju i što su životinje kojima treba puno više posvetiti pažnje i kontrole i svega toga. I znači, one su baš priča za sebe. A ti pravili da izvučiš jednu? Nije, evo, sad ćemo... A da mi kažeš među vremenu, šta je činčila, odakle potiče? Pa činčile potiče iz porodice skoči miševa, znači poreklo su iz Južne Amerike. Životinje koje su u prirodi maltene istrebljene i opstale su upravo zahvaljujući ovakvom načinu uzgajanja, znači farmerskom načinu uzgajanja. Koliko je star ovaj pionir? Ovaj pionir je ovako star, sad ćemo vam reći, ima 5-6 dana je star. Evo ga, inače se kote ovako sa dlakom i sa ovim kitnjastim repićem i živakni se, evo, kao što vidiš sam. Koliko ženka okoti? Okoti od 1 do 5 komada. Znači, najbolje je tu negdje od 2 do 3 komada, najlakše je njoj, da ne bi došlo do fizičke iscrpljenosti ženke i to. A koliko puta godišnje donosi junice? Od 2 do 3 puta se godišnje koti, mada je preporučljivo to da se preskoči jedan put treće kočenje, da bi se, znači, ona oporavila fizički, da se ne bi iscrpila. Inače, nosi 3 mjeseca, 3 nedelje i 3 dana, kao krmača, jel? Od 111 do 114 dana. Dosta znatiželjne životinje, znači vole da vide šta im se pruža, šta im se nudi i tako. Znači, nisu agresivne. Na grizu? Na grizu dok se ne diraš. Koji žene treba znati rad s njim? Ili gde dirati? Ili gde dirati, ovo, bravo. To je najbolje. Da, evo, imamo dole, sad ću vam pokazati ovo. Op, ajde mala, daj ga malo, evo ovako. Evo imamo... Dva komada. Da, ima 2 komada. Koja je crno-bela malo varijanta, tako, znači što je malte ne san svakog uzgajivača da dobije nešto ovako i to većinom ide za kućne ljubimce, jer crni i beli i violet kombinacije idu za neke druge stvari, dok je ovo većinom kupuje, znači kao kućni ljubimci. Znači evo ovdje imamo dole crne. E, sad ćemo i njih. Ajde, mala tamo. Ajde, pomaka se. E, tako. Evo, ovdje imamo i 2 crna. Tako da. A koliko dugo sisaju? Pa sisaju od 45 do 50 dana. Znači, tad se odvajaju od majke, osamostaljuju se u
kavez posebno, znači njih, evo, u ovom slučaju njih dvojka napune 45 do 50 dana, odvajaju se posebno tamo i budu odvojeni do 105 dana. Nakon 105 dana se osamostaljuju, da li, znači mužjaci da li idu dalje za prodaju ili idu u rasplod, u formiranje novih porodica, znači ako je životinja kvalitetna i to. Koliko su dugovečne? Pa jedna ženka negdje oko 10 godina može, znači, da bude u porodici, u familiji, da daje potomstvo i posle 10 godina, jer to je već fizički iscrpljena životinja koja većinom završi. A koliko su zahtjevne životinje? Pa jako malo su zahtjevne, ne treba puno truda, znači najveće hrani se jedan put u 24 časa, znači daje se nekih oko 20 grama hrane koja je baš namenjena za ishranu činčila, to je, znači, jedna rakijska čašica od 0,5 se daje, znači kontroliše se voda i to... Kako oni to jedu, eksiraju ili? Eksiraju domaće rakije, ne, pa... Na tenane, ili? Na tenane gustiraju, da. Što se tiče nekih obaveza, nema, znači u 6-7 dana se menja strugotina, svako jutro se obiđe ono da se vidi da li ima vode i to da li je sve u redu i to su, znači, sve obaveze koje se imaju u 24 časa, znači do naveče, večera, znači sam miran, znači nema nikakvih obaveza. Ja jedino što imam tu, pošto ima dosta životinja, znači negdje od sat i po vremena mi samo treba vizualno da ih pregledam i onda ide hrana i već ono što je po rasporedu, što im treba davati. Da li jabuka ili ostale neke stvari, dodaci koje se dodaju ovako. Ali im daješ imena? Ne dajem imena, ima samo jedan. Znači ima onaj beli, njega zovem Bosanac, pošto je poredkom iz Republike Srpske, Ivan Garo, onaj crni, garavi, taj je zimac. Nesvrstani garavi, da, naš. Činčila je neče čuvena po svom krzna. Jeste, to je jedna od najskupljih krzana i najkvalitetnije. Znači, na jedan kvadratni milimetar ide od 70 do 80 sitnih dlačica, znači nijedan parazit se ne može uvući. Svaki drugi dan im se mora obezbediti kupanje u pesku da bi se odmašivalo krzno i znači ne može ići običan pesak, već ide vulkanski pesak koji je namenjen, baš koji je okrugao, znači nema oštre ivice, da se ne bi oštetilo krzno. I znači nisu zahtjevne životinje, treba samo voliti malo i to je to. Inače, životinje koje se odmaraju preko dana, znači noći su aktivne životinje, one su najveće. I kao što vidite, tu 500-600 životinja ima, evo, vidite koja tišina, znači, uopšte nisu ni bučne, nisu agresivne, ništa, znači... A kako komuniciraju, s obzirom da su noćne životinje? Pa eto, otprilike, mogu se čuti, digo ono, kao, evo, kao to malo škrgutanje, ništa, to je. Dok je uzbuna, kad se daje, onda je nešto drugo. Pokazuješ ti malo kasnije sa četkom, ću digni četku pa ćeš vidjeti uzbune kako je. Jer se boje, jer njima su prirodni neprijatelji grabljivice, ptice, onda, znači, sve što je iznad glave, iznad njih, uzbuna je na polom i onda su svi utišaju i mir. Znači, ne čuje se kao da nema ni jedne unutra. Što je zanimljivo, i mladi se isto ne čuju, znači, sve to tales. Evo, čuješ te mlado. Verovatno oko sise se otima sa... Koliko dugo radiš ovo? Pa ima nekih 4-5 godina. Radio sam sve i svašta u životu i na kraju sam odlučio ovo i... Na slovo Č i... I krenula. Ubo prsta na slovo Č i krenula. Mogu ti reći da barem što se tiče psihički i fizički ovako da čovjek miran. Znači uz njih mogu još obavljati preko dana milion drugih stvari s njima na večer. Tako da je... Ili vredi? Vredi. Vidim ovdje, imaš tunele kroz koje mužjaci prolaze. Jeste. Pa tu jednu familiju sačinjava tri kaveza u kojoj staje 6 ženki i jedan mužjak, znači ide na 6 ženki. I ženke imaju ogrlice koje im onemogućuju da izađu u hodnik, znači da ne bi otišle kod druge, da se ne bi tukle i čuda jer su u stanju da jedna drugu ubiju. Ali mužjak, on nema ogrlicu i tako ko svake, znači on ženke može da uđe i
već kad je ženka zrela za parenje ili nije, on već odabere jednu i kod koje jede i, ili ako mu već dojade kao što je ovdje, znači gore, znači on spava u svom tunelu i neće da bude ni kod jedne, hoće čovjek da ima svoj mir, popodnevni mir, jel? Tako ono je laloški, znaš, žena mislio sam kod švalirke, švalirka mislio sam kod žene, ja odem na tavan pa spavam. Znači, tako, evo upravo to. Ostani tu, da budeš glumac. Miruj, miruj, šta je? Znači, vole da, češkanje iz uveta. Da, uživaj, pa daju se pripitom, pitome se životinje, uopšte nisu agresivne, znači, kao kućni ljubimci su. Znači, ko voli životinje? Kad mogu da drže zmije, guštere i čuda, onda mislim, ovakvu jednu životinju ne držati, ko voli životinje. Ovo je crna varijanta. Da, ovo je crna varijanta i ovo je, eto je od brat od onog koji je u familiji, ali mlađi brat, ono je, ono, ne stariji. Ovo, ovo je ređa kombinacija. Ređa, da, oni, onaj beli, to su baš ređe. Crnih se može naći po odgajivačnicama, po tako, drže. I inače kupuju, dođu pa kombinuju ljudi, hoće da dobiju neke varijante, neke mešavine i čuda. Tako, nešto što je neobično, pa eksperimentišu, što da ne. Na kraju krajeva i vidjeli ste od belog i od ovog šta se dobija. Znači, ono, kao i u svakom, kao golubari i ostali što eksperimentišu, tako i od, ali najbitnije je, znači, prava krv, genetika i, znači, da budu izabrane životinje, znači, da bi se dobio neki kvalitet i nešto, kao i u svim ostalim poslovima, znači, najbitnije je kvalitet kao jedan dobar temelj, da bi kasnije došli neki rezultati u svega toga. Znači, treba se malo strpiti, sačekati, to je to. Znači, Boru, vidiš sam da nit grizu, nit čuda radi. Znači, to je to. Pravi su. Da. Da malo ja češkam iz uvjeta, a? Probaj. De, pridržiti se. Evo, pridržiti. Pitanje za večeras, za naše 49. druženje petkom od 9 uveče je šta je to titinka? Pa ako znate šta je titinka, šta znači taj izraz, napišite ovdje, ostavite svoj komentar, kao što ste radili i za na pitanje, odnosno za pitanje šta je to pomada, pa evo ovdje izlistat ćemo na kraju našeg današnjeg druženja vaše odgovore. A danas prepodne sam bio s jednim prijateljem i počne onda mi priča kako se sjeća priloga koji smo davno, davno radili, 20 godina ima tome, o Zubarki Joki. O baka Joki koja je radila u nekoj svoje mladosti kod zubara u Malom Inđošu i na neki čudan način, neobičan način stigla do dvoje klešta i počeli ona da radi. Evo te priče od pre 20 godina o baka Joki Zubarki. Kako vam je mati bila? Kao ličnost ili kao... Jedno i drugo. Pa bila je domaćica na selu. Kakav može biti domaćica? I paor, i u svinjac, i na zemlju. Vadila zube, šišala, brijala, šila. Sve što je u glavi je moglo da prođe i da vidi da neko radi. Čekajte, kome je vadila zube? Celome selu, u Bečeju. Recimo u ono vreme kad se nije to smelo raditi. Onda je udbaš, što kažu. Kao današnji načelnik, kiš neki, bio strah i trepet. Došao nam, misli da je došao da hapsi. On od bolova došao, bio tu u blizini, utli ga zubi i ajde, di će kod nje. I onda to, recimo, iz okolnje ovih sela, Njegušov, Mileševo, Obornja, Čava. Ko je god znao za nju i čuo, došao je kod nje da vadi zube. Ona ima za svoj alat, jedna sam je ja kleštu propastio, a dvoje su ostala meni za uspomena. Jesu tu? Jesu. I sad ću vam pokazati. To su njena klešta bila. To su sad malo ulepšana, to je niklovano, sređeno, tako da je bila ko pravi zubar. I koliko je ljudi to pomoglo? Pa da ne preteram, koliko ja pamtim,
Ja sam rođen 50. godine, a ona je to radila još posle rata. Pa jedno 200-300 zuba sigurno izvadila. Sigurno. Bilo je taki zuba da nije mogla da vadi. Ljudi koji imaju ja koreni, šta ja znam. Onda je pomagao, recimo, otac ili neko koga je zvala, ona uvati i onda kao ona uvati sa rukom svojom i čupaju tako. Jedan zub, njih dvoje, recimo, čupaju. To se dešavalo jedno 2-3 puta, što ja znam. A inače, jako je lako vadila zube i većinom su dolazili kod nje. Kod nje nije bilo ni anestezije, ništa. Kad izvadi zub, ona uspe vode, mlake, soli, što slanija voda. Promućka se rana i to se par puta tako promućka, ispljune i nema više ni bola, nema ni otrovanja, nema ništa. Bilo komplikacija nekad? Nikad, nikad ništa, nikad ništa, nikad. To možete pitati, pa dobro, ovo je sad relativno mlađi narod, ovi stariji su izumrli i šta ja znam, ali to, ovi stariji ljudi znadu za to, znadu svi. Kod koga će doći da vade zub, ide u Mileševu kod take i take žene, Joke, Jovanka ime bila, Jokom su je zvali. I ona će vati i u ponoć i u sred dana, nema to bez. Jel vama vadila zub možda? Jeste. Ja sve sam zube kod nje povodio kao dete, kad to, onda kad smo imali ovdje u selu bioskop, i onda mi zaboli zub, ja odem u bioskop, ne moš od bolova više izdržati, i onda dotrčim kući, ona već legne, ja je dignem, izvadi mama zub i ja, o, ja nisam ni ispirao, ja sam teraj dalje. Ja vratim se u bioskop, nastavim gledati film i dođem kući i gotovo. Kod da nikšta nije ni bilo. A šta je još umjela da radi? Pa, radila je sve, mislim, šta ja znam. Sve je voljela da radi osim kuvanja. Znala je jako dobro da kuva i lepo je kuvala. Ali sve muške poslove vole da radi. Da građu sreziva, da pravi ograde, da kuje, da kuca i tako. Sve je radila muške poslove, sve. Otec je bio zapošljena, ona je recimo vodila brigu dok on ne dođe i šta ja znam. A koliko je škola imala? Ništa. Ništa, ona je naučila pored drugih gazdačke gdje ona služila. Tu su bila ova deca koja su učila, pa ona radila i slušala koje je slovo, kako ide i šta je da kad su podučavali djecu. I tako je naučila slovo i naučila je čitati samouka je. I onda je njoj to pošlo posle za rukom. Ona nas je podučavala čak kad smo mi krenuli u školu i kad je već došla u godine, onda je čitala strahovite ljubavne romane, volila čitati. To su iz mladi dolazili kod nje, jer ona imala po 150 romana, šta ja znam. I da im da čitaju. Mladi su čitali. Sestra je donosila. To je bio zadatak. Romane obavezno donese. I ona uveče sedne da čita kad namiri i ostane ujutru. I onda pogleda kroz prozor, vidi narod šeta. Ide po hlebi, šta ja znam. Ona kaže, di ovaj narod poludio, kaže, šta radi? Kao ona ne zna da je to svanilo, kaže, prošlo je vreme u čitanju dok nije pročitala roman. Ona ne ustaje. I onda vidi da je dan. I junačke pesme. I on, a to su one pevalice stare, što je ona, ali to ona, kako su nekad ljudi pevali one junačke pesme, Marko Kraljević, šta ja znam. A kažete mi, gde je ovo naučila? To je naučila u Malom Iđošu. Ja mislim da se taj zubar zvao, koliko se ja sjećam, Hartman ili Kiš ili tako nekako, ne bi bilo. Ona je kod njega služila, čistila, šta ja znam, prala veš i to. I onda je gledala kako on radi. I onda je, pa možda je i najverovatnije da je maznula tako lešta tamo da bi mogla da pokuša da vadi. Da pokuša da vadi deci. Kad je videla da je ide, onda se tu naši stariji i šta ja znam. I tako ona počela da vadi zube. I pa vadila je do 75. 76. godine. Ali imate sad zubara u selu? Nemamo. Nemamo sad zubara, idemo u Beče kad nam treba i tako. Jel umete vi da pomognete ako zaboli? Pa umem. Ja sam, kad sam bio mlađi,
kad je, ona nije bila kući, dođe neki deda ovde ili baba ili šta ja znam, pa još ako se drma malo, onda je još lakše, da izvadim. Samo ti sedi, ja kažem, ne boj se, da mama ne zna, gledamo će li ona naići ili će me vikati, tuće me. I ja izvadim i oni kažu, o, kaže, Joko, izvadim, ja kaže, onaj to je najmlađi, kaže, zub. Ma jes, kaže, manj se, kaže. I tako jednom, desetak zuba sam možda izvadio. Prestonica i carstvo bonsaija je daleko, daleko od nas. A ako mislite na zemlje dalekog istoka, ali ako krenete od Novog Sada prema Banatu, morate proći pored Čekaljovice Vezilića i njegovog salaša, njegovog rasadnika. E, pre 20 godina smo bili kod Čekaljovice Vezilića. U to vreme imao jednu zavidnu kolekciju bonsaija. I to ne bilo kakvog bonsaija, nego ovog našeg bačkog. Sve što raste u Bačkoj, on je od toga napravio bonsai. Evo da vas povedemo na salaš kod Vezilićevih i da vidite tu kolekciju koja, nažalost, više ne postoji, protutnjelo jedno nevreme i odnelo sve. Bonsai je minijaturno drveće koje zahteva mnogo, mnogo pažnje i ljubavi, pre svega ljubavi. Da bi moglo to, ali mora nekog iskustva iz prethodno da imate. Da. To nije nikako posebno drveće. Evo recimo, imamo sad tu to zbiljke koje rastu u našim prirodnim uslovima, vojvođanskim, da kažem tako. Ovde imamo dud. Evo ga dud. Običan dud. Ovde imamo glog iz prirode, sa pašnjaka. Sa jaroša, što vi žabali. Sa jaroša, što ja kažem. Žabaličani, što vi kažete. Žabaljski jaroš, da. Onda imamo jabuke, breskve, imamo raznih četinara. A bogom imate jednu ginko ovdje, to ginko ima biloba, jesu? Ima ginko biloba, da, on još nije olistao. Je li istina da je posle one atomske bombe u Hirošimi to prvo biti? Jeste, ja imam taj zapis tamo iz novina. Ovdje imam japansku trešnju. Ovo je japanska trešnja, jako lepog cveta. Tako da, evo ima ovdje. Šta je ovo, breskva neka, šta? Ovdje kajsija, bresko, šta je? Ovo je kajsija, ovdje imamo isto glog iz prirode, taj je jako mali, eto je jedan pravi, od najlepših bonsaija, nema više od 20 cm, ali je star oko 17-18 godina. Je, postoji neka tajna, kako vi napravite ovo? Pa ne postoji tu nikakve tajne, ja rado to pokažem svima koje je zainteresovan. Aj, pokažite nama. Nema tu tajni. Pa, barem teoretski ovako da... Pa teoretski, jednostavno, ako se nađe neka biljka, bilo iz prirode, bilo iz rasadnika, skrati se koren na 6-7 cm centralni, te, i okolni nešto malo duže, i pošto tu nema puno toga korenja, on mora da se posadi u jednu cvetnu posudu, malo veću, da odstoji tu najmanje 2 godine da bi stvorilo busu. One sitne korenčiće, što kaže ono, koji živo daju. I to je ono osnovno. Da. A nadzemni deo, uglavnom se traži što niža biljka kada se radi o bonsaju. E onda ono kreirate po svojoj volji. Ali uvek se teži da se dobije onaj oblik koji biljka ima u prirodi. A koliko često rezujete? Pa nema, to se jednom u proleće orezuje, onako skraćuje, a svake druge ili treće godine presadnja. Ne sadnja, nego presadnja. U istu posudu, ali skratimo okolno korenje, odole isto skratimo korenje i ponovo postavljamo u istu posudu. Menjate zemlju? Da, jedna trećina se zemlje dodaje nove, a ovo drugo ostaje sve po starom. Evo, ovo je isto interesantna biljka, ovo je malo novija vrsta juniperusa. Kao zuka. Tako da je to jako lijepa vrsta. Ovdje imamo minijaturni bor. Pinus montana, koji je star 30 godina. Ovo šuma Javorova? Ovo je Javorova šuma i ona je negdje stara oko 15 godina, tako.
ako neko krene to da radi, mora da ima veliku ljubav i puno strpljenja, uspjeh neće izostati. Ali ne može početi nikada sa jednom, mislim, jednom biljkom ili dvije, šta ti ja znam. Treba da ima bar jednu manju kolekciju, 6-7 biljaka, da bi se on više zainteresovao za to. A šta mi je ovdje čak ni sakciju nemate, imate samo jedan kamen? Ovo mi je kamen donijela komšinica sa mora. Tako sam ja, oni idu svake godine na more, jer donesim neki pogodan kamen da usadimo nešto na njega i usadio sam ovaj grab. A grab je donet sa Zlatara, jedan iz Zrenjanina Midona. Prijatelj. A kako se biraju te biljke iz prirode? Iz prirode? Pa odabira se najnižeg rasta, treba da je što deblje i da bi to izgledalo staro, normalno, jel? Tako da to ima. Ovu biljku sam ja, to nije prirodno, ono, to sam ja pravio. Tako ste usmerili i tako oblikovali? Dok je bila mlađa, da. To je bio poseban proces. To je trajalo 4 godine dok nije došlo u posadu. I ovaj dud isto, ovaj kalemljeni, viseće forme dud na nisko, niski kalem, tako da se, to je relativno mlada biljka, koja će tek kroz jedno nekoliko godina da pokaže svoju lepotu. Kako ih čuvate preko zime? Preko zime je običan plastenik, ali mora biti ukopano 1 metar radi malo niže temperaturu da ima, da ne izmrzava tako. I prekrijem najlonom, pa ako treba i jasurama od gore, ono izmrzne, smrzne, ali zbog posuda. Najviše posude mogu da stradaju, a biljka ne može da strada nikako od niske temperature. Da. Jer to sve raste u prirodnim uslovima, tu nema nikakvih problema što se toga tiče. Ovdje imam jednu... Ovo je sve jedan koren. Odola se može snimiti, vidjeti. To je jedan koren koji je umotan tako u krug i iz tog kruga izbijaju te sve biljke. Ovo sam vezao, ovu biljku, bor, to je crni bor, vezano je u ovaj čvor kada je imala 6 godina. Bilo je otprilike ove debljine, a sada mu je 15 godina. Znači, vezan, nije se odvezao. Nije se odvezao, a ne može ga ni odvezao, sam testa. Isto je ova smreka, polusrebrana, punges, to je jedna od najstarijih biljaka. Među prvima sam to Ali to je biljka posebna, ono nije ono što je izbio vrh, nego njoz je ona dojna grana ostavljena, najmanja, pa je odatle izraslo ovo ostalo. Pa šta kažu mušterije, se zanimaju za ovakvu? Interesno sam kad čuju za cijenu malo, jer nerado ja i prodajem to, znaš. Tako da prodajem te biljke u početnoj fazi koje su formirane, kao treba koliko, tek da... Recimo, vi cenite jedan vaš trud od 20 i više godina. Pa ne znam ovako da kažem. Jel možete uopšte se platiti, da se naplati? Pa može, ali ja kada bi nešto prodavao, ne bi prodao jednu biljku od tih vrednijih biljaka, nego bi prodao jednu kolekciju, jednu od 6 do 10 primjeraka. Ali tu ne bi bila cena niža od 700 evra po biljci. Kada bi došao da odabere to. Čekaj, jeste vi nekog iškolovali u svema ovih biljaka? Pa što se... Ko će vas naslediti? Pa ne znam, ja sin je više zainteresovan za ovo napolju, za ovu klasičnu sadnju, za hortikulturu. Nekako mi snava više pokazuje zainteresovanosti nego sin, ali izgleda će oboje oni to nastaviti. Ja sad imam unučadi, hvala Bogu. Su vlasti došle, jesu? Jesu. Baš sam danas broj, ima 18 gnjezda. Iza svake grede ima po nekoliko. Došle su, nisu došle sve. To bude puno gnjezda, oni mali laščić. Ja sam digne metlo, one pavaju. Ja to krmaču jedno, da mu oborim svinja. I to je to. Kad bude mladih, da mi javite da dođem da slikam malo i toga. Pokažem gledocima kako ti laščići zevaju. Ovdje sam jedno gnjezdo imao u hodniku i
To smo pazili, dosta ima tu, da se vidi. Naselili se, ali toliko su bile valjda brze i oma su ove snele jaja i ubrzo se tu izleglo, znaš. I od te težine valjda počelo mi je, odvojilo se. Ja brže bolje ukucam eksera još i sačuvam. I ostalo su izleteli mladi. A ove letvice to zbog živine imate ovako? To je tako, to je to. Zbog živine, da ne ulaze. To je to. Pre nedelju dana pitali smo vas šta je to pomada, a večeras vas pitamo šta je to titinka, pa ako znate odgovor napišite ovde na našem YouTube kanalu u komentarima. A odgovori na pitanje šta je to pomada, kaže, veliki pozdrav gospodine Boro, pomada je krema za lice, mirišljivi sapun i pomada su nekad bili veliki luksuz. A pomada se čak pominje u nekim pesmama i bećarcima. Naprimjer, Lolo svinjo, sav smrdiš na vino, curo gadu smrdiš na pomadu. Sav je sokak, sinoć mirisao na pomadu i na mene mladu. A, smumile se bećarima, se kerima, uz takvu muziku. Pomada to je krema za ruke, ali samo za nas srednjih godina. To su sada kreme za ruke i telo. Pomada je kozmetika, pomada je kanda krema. Tako je moja pokojna majka, mamina mama divanila. Pomada je maza. Nekad posle rata bilo je kod berbera pa kad te namiriše. Najpoznatija pomada Nivea i Solea za ruke i lice. Misliš, Boro, ova mi se dopada. Misliš, Boro, tako je, prevariti lako je, prevariti neku mladu za jednu pomadu. Veliki pozdrav iz Srema. Sremci, javite se na petkazanje na gmail.com, pošaljite vaše podatke i broj telefona da vas nagradimo sa ovom drugom knjigom Šorom Sredom, Šorom Sredom 20. To će stići na vašu adresu, a iz ove prve Šorom Sredom sledi priča za laku noć, priča je naslova Bunar na svakom pašnjaku. Deo priče ću vam pročitati. Na svakom pašnjaku je bio barem jedan bunar, jedan veliki valov, da marva i konje imaju odakle da piju čistu vodu. Svinjama je bilo svejedno, rile su i kaljužalo se okolo, tu oko valova, kad kravar ispuste višak vode. Na kraju valova bila je rupa, tamo da u nju komotno stane šapurika. Da bi bila pasent, oko šapurike su namotavali pače stare krpe, da ne curi voda iz valova dok ne treba. Sad dok čitam, razmišljam da li da vas pitam kako vi u vašem kraju zovete šapuriku. Neću, to ćemo drugi put. Kad su iz Srbije terali svinje za kasapnice Marije Terezije, onda je karantin bio tamo na Dunavu, na Adiči Bukliji, oma preko puta Deliblatske peščare. Posle kad iz karantina pređe ovamo, svinjari su terali čopore kroz peščaru. Da nije bilo bunara da ih napoje, ne bi bilo ni trgovine. Pešačili su od bunara do bunara, tako je put bio trasiran, pa do sledećeg bunara stizalo se kad prođe dan, taman da napoje svinje i magarce, da se stoka malko odmori i ujutro opet prema Beču, od bunara do bunara. Danas ih, mislim na bunare, u peščari ima još dva. Ogromni su, skoro 5 metara u prečniku i duboki, ne zna se, malte ne, do Japana da stižu. Jedan je suv, a drugi je zaključan i pun vode. Uglavnom se voda iz bunara vadila džermom. Danas im je to jedan od simbola ove naše konfekcionirane turističke ponude agencija. Izvolite autobus, ono je džeram, salaš, mangulice, fijaker, konji i naravno štrudla za doviđenja. Dođite nam opet da upoznate Vojvodinu. Hvala što ste bili sa nama. Da nije džerma, bilo bi muke da se voda iz bunara naspe u valove i bokale. Sećate se kako je soja, to je ona prava motka koja visi sa džerma i o kojoj je okačen kabo, bila onako ispolirana i to od vrednih ruku. Glatko ispolirano drvo je bilo najnežniji deo u avliji. Pazite sad, kao što gole ruke podare nežnost, to ni jedan alat ne ume. Često su domaćini na kraj džerma
koji je iznad bunara, stavljali malko žice da koja kumrije ili golub ne sleću tu i da ne prljaju vodu pod sobom. Deci nisu dali da se igraju blizu bunara, bilo je opasno. Dok nije bilo alavih i žvalavih, bilo je i neko lupalo lonče kod bunara da čovjek ima iz čega da gasi žeđ. Verujem da nema groblja gdje bar dva, tri spomenika ne govore da su tog i tog ili tu i tu izvadili iz bunara. Nekog zbog viška rakije, nekog zbog nesrećne ljubavi, bilo je zločina, nije da nije. U bunare se nije smelo bacati ništa, voda je morala da bude ispravna. Ako otpadne kabo ili upadne štogod, koristila se mačka i pajvan. Mačka, naravno, sećate se ličina, pitali smo si to na trokraku udicu i nisu se manjivali dok ne izvade to što je upalo u bunar. Niko nije bio lud, silazi u bunar, em je duboko, em je ladno, em ima vode. Kažu da ne godi kad od ole gledaš nebo, iz bunara nešto ga zdravo malo ima, pa se stegne u grlu i nije lepo tomu što gleda dole iz bunara gore u nebo. Bunar je kad god bio kao frižider, na pola puta tamo do vode spuštalo se sve ono što može na toplom da se pokvari, a ladna lubenica iz bunara, ta je vraćala i snagu i osmeh na preplanulo lice. A otkud nama bunari? Nema to gotovo da se kupi, naravno, nego se je kopala i bunarđija. Bunarđija je ko neki veštac, mu da korača po zemlji i da osjeti gdje dole ima vode i koliko je ima. Neki su nosili vrbove rašnje, neki zlatnu burmu, a neki opet, kad malko povuku, uzimali bi od gazdaricine čerke zlatan lanac, da domaćini vide i da soti može da se nađe voda. Nađu vodu i odu, a domaćini ostaju onako šećkaju se po avli i ne veruju da tu dole ima vode. Idu po tvrdoj zemlji i ništa ne osjećaju. Onda bunarđija sutra dođe sa alatom, kratke lopate i jašovi, par kanti, čekići, sikirica, dve zidarske koze, koja fosna čekrki udri. Za dva, tri dana bunar bude iskopan, ozidan i pun vode. Đeram se merači, još ko malo drvo, treba ga malko usmeriti kod đaka, da ga društvo ne pokvari, negde raste pravo i da bude višlji od komšijskog đerma. E, onda su nas upleli u vodovodne cevi. Slavina je oprala i navike i brige o bunarima. Ne znam ko je prvi smislio da od bunara pravi septičke jame, ali mu je patent usvojen ko da je zakonski akt. Od jedare gdje narod počeo da vrši nuždu u bunar, pa di to ima? Kada samo kod nas. I da vam ne čitam dalje, ima tu još malo priče o bunaru, ali svako ima svoju priču, pa vi dovršite ovu pre nego što krenete da spavate. Da se pozdravimo, da vam poželim lepu, laku noć, lepe snove i da vas pozovem sljedeće nedelje da se vidimo okruglo 50. put. Hvala vam lepo za ovo večeras i želim vam lepu i laku noć. Ima dušu po Panonskom more, ima dušu po